Ono što se danima naslučivalo obistinilo se u utorak. Najbolji tenisar svih vremena Novak Đoković završio je sezonu. Čast mi je što sam se plasirao na završni Masters u Torinu i radovao sam se što ću ići tamo, ali zbog povrede neću igrati sljedeće nedelje. Izvinjavam se svima koji su planirali da me gledaju, vidimo se uskoro, rekao je Novak. Nije ovo Đokovićeva odluka nikako iznenađenje, naprotiv, ostaće bez 1300 bodova pošto je prošle godine osvojio titulu i u najgorem scenariju mogao bi da ispadne iza top 10. A koliko će nedostajati u Torinu, najbolje govore reči Janika Sinera. Nole je mnogo dao italijanskoj publici, normalno je da žele da ga vide kako igra. Mnogo nam je žao što nije sa nama, svima će nedostajati, ali sport je takav. Dešava se da igrači preskaču neke turnire, a sa druge strane imat ćemo osmoricu velikih igrača, tako da očekujem jedan veliki turnir, rekao Italijan u razgovoru za portal UbiTenis.